Putnički saobraćaj u vozovima na relaciji od Užica do Beograda odvija se prema mišljenju putnika u nešto većoj meri nego pre 10 ili 20 godina. Mi smo proverili kakva je tu situacija. Izbjegavanje ograničenja drumskog saobraćaja, mogućnost ustajanja sa mesta i rasterećenija vožnja neke su od prednosti koje ističu putnici iz Zlatiborskog okruga koji koriste voz kao sredstvo transporta. Kao mane uglavnom se vide lošije stanje pruge u drugoj polovini deonice do Beograda, kao i zaustavljanje zbog ukrštanja sa BG vozovima koji imaju prioritet. Mnogo povoljnije, mnogo uslužnije i mnogo udobnije. 21 iz Beograda što polazi, on malo više kasni, inače ovi svi ostali su. A nadam se da će i to, rekoše da će uskoro da smanje i to kašnjenje. Ja sam se oduševila sa cenom voza, jer nisam stvarno odavno ni putovala. No mogu da verim koliko je autobusa voza, baš ono, cena moja super, nije skupo i tako. Veruje se da bi mogući uticaj na porast broja putnika među mlađom populacijom mogla da ima digitalizacija vozova i usluge poput kupovine karata putem aplikacija i bežičnog interneta u vagonima. Od danas ću češće koristiti zbog fakulteta, tako da eto. Da kažemo, vrućaš se tek na to? Da, vrućaš sam, tako da tek ću krenuti da se češće vozi. Uzimam pomoću ove Lexipass kartice. Uz nju imam 30% popusta na karte i imam opciju da kupim kartu koja mi važi mjesec dana i imam 8 vožnje, tako da to mi se otprilike uhvati da ja mogu svaki vikend da odem kući i da se vratim za Beograd. I stvarno je povoljno, nema šta. Mislim da je odlično, pogotovo što je dug put, bar od Beograda do Užica, što imaju uglavnom punjači, utičnice ovdje dole, što znači kad neko je radi ili ide na posao i može da napuni telefon, tako da mislim da je to ekstra. Baš je dobra opcija, jeftinije, povoljnije nego autobus i komfornije definitivno. Baš ne vidim razlog što bi neko išao autobusom, osim ako u mestu gdje treba da ide stanica negde daleko, pa nije u gradu. Kao zanimljiv podatak ističe se da se za korišćenje železničkog prevoza u ovom kraju u većoj meri odlučuju inostrani turisti, pogotovo tokom sezonskih direktnih linija Beograd-Zlatibor. Kao mogući razlozi za to vide se veća informatička pismenost i činjenica da su navikli na to u zemljama iz kojih dolaze. Poštovani gledalci, evo ovde voz, tako je. Putovanje vozom kroz Srbiju vraća se, moram priznati, na velike vrata, što smo i vidjeli na primjeru iz Užica. Zato je danas gost emisije 150 minuta Ivan Bulajić, VD generalnog direktora Srbije voz. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Gospodin Bulajić, ja znam do pre par godina da je Šarganska osmica bila najprofitabilnija pruga od svih železnica u Srbiji, ali kad ste krenuli sa modernizacijom železnice, nekako pogledajte, i putnici se vraćaju i vole da se voze. Slažite se sa mnom? Apsolutno, i za to postoji vrlo jasan razlog. Putovanje vozom je jedno potpuno drugačije iskustvo od putovanja drugim vidovima prevoza, utoliko što imate jedan nivo komfora, udobnosti, imate veći razmak između sedišta, možete da ustanete, da se prošetate, možete da koristite internet, toalet vam je na raspolaganju. Znači, jako, jako lep i udoban vid transporta. Hajte ovako, ima tu još da se radi, pretpostavljam. To je dosta zapušteno, ali šta kaže statistika? Koliko se povećao broj putnika, to me interesuje. I gde se najviše putuje? Iz kog kraja Srbije do kog kraja? Broj putnika se, pogotovo od otvaranja ove linije Beograd-Novi Sad, dramatično povećao. Znači, statistika kaže da smo prošle godine imali oko 2,8 miliona putnika. Ne govorimo o BG vozu, govorimo o međugradskim linijama. Dobro, dobro. A da je planirano da ove godine pređemo 5,5 miliona putnika. Što znači da zaista se ljudi vraćaju na železnicu i da ta modernizacija koju ste pomenuli dovodi do toga da postajemo jedan konkurentni vid prevoza. Još jednu stvar koju bih napomenuo, to je da recimo samo na liniji Beograd-Novi Sad smo mi od otvaranja u aprilu mesecu imali preko 1.300.000 putnika. Sada nije sve u liniji Beograd-Novi Sad. Mi imamo dosta konkurentne i dosta dobro popunjene linije, na primjer od Beograda do Vršca.
imamo linije od Beograda do Užica, tako da imamo, da kažemo, ta tri glavna kraka, takođe Ruma, Šabac, Loznica i tako. Ima dosta linije na kojima smo dosta konkurentni koji su dobro popunjeni. Ministar je rekao saobraćaj da je tokom augusta, odnosno da je izjavio to u augustu, mislim da je izjavio da je preduzeće Srbije voz udvostručio prihode u odnosu na prošlu godinu. To je dobro i kad kažete milione, nekako odmah pomislim da se takmičite sa Air Srbijom i da ćete imati više putnika. Ali meni sad interesuje, to je super, sve lepo. Znamo do Novog Sada, ja se vozio 33 minute, mislim da putuje. Voz fantastično je. Do Užica, mislim da se putuje 3,5 sata. Jel ima šanse da se to malo skrati? Trenutno najbrži voz do Užice koji imamo putuje 3 sata i 15 minuta. Međutim, ono što mi sada preduzimamo je uvođenje jednog brzog voza koji će stajati na manje mesta, ali će spustiti to vozno vreme ispod 3 sata. Tako da očekujemo da će biti negde 2 sata i 50 minuta, što zaista predstavlja jako dobru konkurenciju u drumskom saobraćaju. Da, to znači da ćete brže od autobusa dolaziti, ali, Boga mi, ako se poštuju saobraćajni propisi, onda ni automobilom se ne isplati onda ići do Užica i nazad. Da vam kažem nešto, finansijski su svakom slučaju ne isplati. Prvo gorivo, pa naplatna rampa. Koliko je cena karta u jednom pravcu Beograd-Užice, znate? Oko 700 i nešto dinara je cena karte, što definitivno ne možete da postignete sa automobilom. I ono što je velika prednost, i to se pogotovo pokazalo na liniji Beograd-Bar, koju generalno smo svi skloni da kritikujemo zbog dugačkog vremena putovanja. Jeste, kasnije 200 minuta. Ali sad ću da vam kažem jednu stvar. Sad u letnjem periodu je zbog rekonstrukcije jedne dele pruge. Pa dobro, ja se našalio malo, znam da ovaj... Ne, u pravu ste. I mi moramo realno da posmatramo stvari. A kako ćete to rešiti? Ali šta hoću da vam kažem, onda su ljudi krenuli, dosta ljudi krenulo automobilima i onda su zaglavili na granici po 2,5-3 sata čekali u redu. Toga u slučaju voza nema. Mi smo imali sada rekordnu sezonu popunjenosti voza Beograd-Bar. Preko 90.000 putnika je otišlo na more ove godine. A koliko putuje Beograd-Bar? Trenutno putuje oko 12-13 sati, ali to je dosta. Gde je problem? U kojim deonicama? Problem je iza Užica do granice sa Crnom Gorom i, nažalost, dosta je veliki problem sa infrastrukturom u Crnoj Gori. Tu smo imali dosta problema. A kako može to da se reši? Vlada Republike Srbije je već izdvojila sredstva i uradila projekat rekonstrukcije pruge Beograd-Bar. Do granice. Ali možemo da radimo, naravno, samo do naše granice i taj projekat bi, ja se nadam, trebalo da počne da se izvodi tokom iduće godine. A šta kažu Crnogorci? Hoće oni da se pomere malo mrtve tačke? Pa meni je teško da govorim u njihovo ime, ali realnost je takva da mi smo mnogo ekonomski jača zemlja od njih, a železnica je skupa stvar i sa njihove strane ne znam koliko možemo očekivati neke velike infrastrukturne radove. Nemamo još mnogo vremena, mene interesuje koji su naši veliki infrastrukturni radovi u narednoj sezoni. U narednoj sezoni se, pre svega, već se odvijaju radovi na nekoliko pravaca iz Niša ka okolnim gradovima. Znači, od Niša ka Leskovcu se radi, radi se od Niša gore ka Zaječaru. Ono što takođe kreće da se radi na velika vrata iduće godine, to je pruga, sama pruga Beograd-Niš, koja će biti podignuta na brzinu 200 km sat, kao što je Beograd-Novi Sad. Koliko će trajati rekonstrukcija, odnosno pravljenje nove pruge? Dobro ste rekli, to je u suštini pravljenje nove pruge, od ove se ne može šta... Tako je. Mislim da će to biti jedan dugačak projekat, bit će sigurno 3-4 godine u pitanju, ali na kraju tog perioda ćemo imati isti standard usluge od Beograda do Niša koji imamo sada od Beograda do Novog Sada. Ono što bih također želio da nam pomenem, mi uveliko radimo, to je država uveliko radi prugu od Novog Sada do Subotice, tako da ćemo mi... Do granice, da. Tako je, već za 2,5 godine ćete moći da odete u Budimpeštu za svega nekoliko sati. Ovoj našoj televiziji. Za kraj, osim Šarganske osmice, malo se našali, koja je još deonica najtraženija i najposećenija? Najtraženija deonica je definitivno Beograd-Novi Sad, jer tu neuporedivo bolju uslugu pružemo. Mnogo putnika je imalo priliku da vidi koliko su to luksuzna sedišta, kakva je posluga u tom vozu, možete da se osvežite, možete da popijete nešto i možda nam je najbolji pokazatelj to da ogroman broj stranih diplomata, generalnih direktora velikih banaka u Srbiji, zvezda, znači svi putuju vozom. Ja sam sada prolazio isključenje za Novi Sad na autoputu i vidjevši kolike su gužve, očekujem da će taj broj samo da raste. Bio je Ivan Bulajić, direktora, generalnog direktora Srbije vozova. Hvala najviše na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Ne znam ja kako da se ja tretiram kad se budem vozio ponovo na toj relaciji,
ali ja se tretiram kao građanin sveta i negde uživam što je moj Srbiji ima takav voz gde mogu da vidim na displeju da ide 200 na sat. Hvala najveće. Hvala vam.